To je od Pantivika. Stara tradicija. Jerbo, to je ovako meni moj džik doranio. A ja doranjivam momu mlađemu. Znači ovom svomu i to ostaje da se to nikad ne mere zaboraviti. Moralo se je odgovarati da ne bi napad čovjek konja ili nečija stoka iđe ili ako bi neku štetu napravio, onda bi mora odgovarati. Ja, ako bi dozvolio ja onoj moj partij koliko sam ja javio. Kako je danas, to je bilo u svim mojih 80 godina, otkad ja poznajem Žaše, da su mačkari odili i spremali se po 10-15 dana kako će... Domaćin,
iznese vina u bukari ili u 2 litru, a ženske djevojke duvana, a domaćice jaja. To je davano vodara, sine, nije to bilo niko nego pečenice. I bokom pečenice, a neko bi nataka mali pršut o slinđata na bajonetu. Oni ko vina nije ima, on ga je kupio, maškaru ga je dao.